Kada se priđe Aranđelovačkoj biblioteci, moći će nešto i da se nauči već iz samog izloga. Kako je nastao ovaj novi izlog, objasnit će nam dizajner Dejan Kovačević, koji je na tome i radio prethodnih dana, šta sve sadrži i šta je bila ideja vodilja. Biblioteka mi se obratila prošle godine sa ciljem da ovaj deo, da kažem, izloga, tačnije deo polica koji se vidi u izlogu, da pokriju sa nekom grafikom i nekim, da kažem, dizajnom koji će tu onako, da kažem, prijati uopšte i estetici izloga i drugim, da kažem, tim elementima izloga. A ja sam predložio da tu razvijem jednu ideju koju sam ja video u drugim nekim, da kažem, svetskim gradovima i koju sam generalno na internetu takođe video, a to je da kroz sam izlog promovišemo i istoriju biblioteke i celog grada. Tako da, nakon nekih mesec dana rada, odlučili smo, skupili smo informacije, fotografije i podelili smo, da kažemo, ta četiri neka vizualna elementa na teme. Znači, prva tema je, da kažem, promotivna, koja opisuje, znači, to trajanje biblioteke koje je preko 150 godina. Druga koja opisuje kratak istorijat biblioteke od njenog nastanka pa do danas. Treći deo koji se odnosi na Aranđelovac, znači to je fotografija stare čaršije u Aranđelovcu, i četvrti deo koji ističe znamenite Aranđelovčane, koji je dinamični deo i on će se menjati na godinu, dve, s tim da bi ljudima uvek davalo nešto novo. I da kažem, to je neki kratak pregled onog celog ovog projekta. Šta vas je vodilo, koliko vas je sarađivalo na ovom projektu kako bi se izdvojilo 150 godina postojanja jedne ustanove, složit ćemo se svi, mnogo. Treba u 150 godina izdvojiti određene godine, određene događaje, koliko vas je radilo na tome da se istakne najznačajnije? Da kažem, tu je bila uključena cela biblioteka, znači zaposleni biblioteki koji se bave tim, da kažem, istorijskim delovima, tražili su informacije preko novinskih članaka, tu je, da kažem, to je baš, da kažem, dug bio period istraživanja i traženja tih informacija, ali smo uspjeli da obezbedimo neke tačke, te najveće u, da kažem, tokom tih 150 godina, koje bi bile značajne građanima Aranđelovca i onima šire, turistima, neke tačke koje su označene neke nove početke, prekretnice u razvoju biblioteke i druge slične, da kažem, događaje koji su obeležili rad biblioteke. Dejane, vi ste Aranđelovčanin, dobro ste poznavalac i kulture i istorije našeg mesta. Da li je bilo nekih iznenađenja ovde pri radu? Pa ima neke stvari koje ja nisam znao. Znači, naučio sam, da kažem, neke stvari o samoj biblioteci, o njenom razvoju, o ljudima koji su tu bili. I to mi je, da kažem, uvek me najviše privuče to, upravo ti ljudi koji su doprineli svojim zalaganjem i radom da nešto se održi i tokom i nekih mračnih godina i tokom nekih perioda kada je bilo jako teško, da kažem, biti na čelu neke ustanove i boriti se za razvoj tih duhovnih vrednosti koje biblioteka, da kažem, je čuva. Tako da to je ono što je mene lično onako najviše, da kažem, naučilo i gde sam vidio najveću vrednost. I kultura i lepota Aranđelovca se i dalje razvija i širi, šteta bi bilo da ne dođe do što većeg broja i posetilaca i ljudi, aktivno se radi na tome, na koji način? Pa da kažem, ovo je samo jedan u nizu tih nekih stvari koje mislim da kultura generalno treba da se razvije u Aranđelovcu. I ovakav jedan izlog po meni je jedan veliki korak u tom pravcu, da se Aranđelovac, da kažem, pozicionira tu neku mapu i kulturnih mesta i da pokaže svoju istoriju koju ima na jedan modern način, na jedan, da kažem, format modern, ali u nekom drugačijem, lepom, reprezentativnom smislu. Tako da, mislim da je ovo važno i za turizam grada, pogotovo za ovaj deo grada gde ljudi malo ređe zalaze, a biblioteka je to iskoristila tu priliku da ovde baš ponudi nešto što mesto na kome svako može da nauči nešto više o gradu, da pogleda znamenite Aranđelovčane, da se upozna generalno sa jednom važnom institucijom u gradu koja je biblioteka.